riješiš sve, sve svoje muke, karte na stol, jer ponuda je viša, tebi dragi kažem, kolika šiša. Neće meni nitko doći glave, iza mene stoje dani ponosa i slave. U mom salonu ne bi menjal ništa, ako ćeš nekaj novo, kolika šiša. Mama, meni niš ne treba, onaj pravi za ugla vreba. Umjetnička duša mom je srcu bliža, točno to bih htjela. Korte šiša! Lova mi nikad važna bila nije, priča diva kak su ženske lepe bile prije. Sam kad bi muzika bila malo tiša, kaj ste ono rekli? Korte šiša! Svijet bude mjesto puno bolje, to nije teško, treba samo dobre volje. Ko se će neko tako mi ljepote, pjevaće note. Ništa drugo mene ne zanima, lijepa žena, hlada piva i miris benzina. Sa sela u grad, to je bio prevrat, kad bi ono rekao, idemo delat. Ti moš vjerovat da se Kim kune da ima prirodnu. Gle! Ok, je to prirodno, onda je priroda faka duhovita. Znaš kaj, a mogla bi si ja malo, razmišljala sam staviti nekaj... Ok, rasne su žene opet in. Rasne žene nikad nisu prestale biti in. Bog nas je sve učinio savršenima. I da ti ne padne na pamet žicat me lovu za takve gluparije. Ko te žica? Samo ti kažem. O Isuse Bože. Sanja! Pa kaj je bilo? Kaj ste opljačkali na autoputu? Ne, kaj to neki novi wellness paket? Ono, odeš na vikend i vratiš se ko skvo? Dobro sam, nikad nisam bila bolje. Odi sjedni, odi. Odi sjedni. Jel tebe opet sunčanica uhvatila? Si dobro? Si ti drugiraš? Mama, majko, pa ja ni ne pijem, osim pive, koja je prehrambeni artikl. Gle, ti meni možeš sve reći, ja ću sve prihvatiti, to znaš. Da, ja isto. Mene niš ne može iznenaditi više od tebe. Moja jedina droga je moj mir. Napokon sam shvatila što želim u životu. Okej. Došla sam se samo pozdraviti i spakirati. Selim. Kam se seliš? U permakulturnu komunu u Istru. Ako ti misliš da ću ja rintati za tebe, krtno se varaš. Ja hoću isto u Istru, okej? Okay? Čekaj malo, ali kakva komuna, kakva Istra? Strpljenja. Sva će vam pitanja biti odgovorena. Isuse Bože. Odgovorena. Ovo je Stribor. Moj novi dečko. Wow, ovo fakat nisam očekivala, nadmašila si se. O Bože, baci ciglu i budi precizan. Kaj fali Istri? Tam se bar dobro jede i pije, ne? A imali bumo kam na more? Ma nema, Joža, nije problem u Sanji. Nek je problem kaj bum ja moralo rintat a za obje. Pa zemi godišnji, kaj? Ne mre, Boža nam ne da godišnji, nikad smo sve tri skup. A onda strgaj drugu nogu, kaj? To sam već potrošila. Aj, ne mrem tri tjedna biti u gipsu više. Znam. Joža. Pa ja ću zatrudnit. Kaj? To je to. Ja 9 mjeseci čuvam trudnoću, onda nakon toga godinu dana čuvam bebu i to je to. Joža, idemo delati bebu. Evo sad kad znaš gdje sam odrasla i sve o meni, kaj misliš? Jako puno negativne energije. Jel da? Jako puno negativne. Ne, znala sam. Baš sam pričao s Hrvojem, meridijani su zakrčeni. Ne, ja sam to isto pomislila, ali mislim drugo je to kad čuješ od iskusnog duhovnjaka. Što se prije makneš odavde, to ćeš prije očistiti auru. Ja sam nikad mislila da ću otići. Mislim, zamišljala sam ja to, ali nisam vjerovala da će taj dan doći. Kada sam ja prvi put napuštao zajednicu, mislio sam da odlazim na 5 dana, a zapravo sam otišao na 5 godina. A isto svakako ja banu na tečaj permakulture? Ne, moj put je bio postepen.
Gospić, Skradin, Indija, Šrilanka. I onda sam na Tibetu upoznao Livija iz Buzeta i otišao s njim u Istru. Ja jako volim putovati. Mislim, ne putujem baš često, zato što malo ne mogu godišnje dobiti zbog toga, pa je... Nemoj ništa govoriti. Najvažnije je ovo putovanje. Mislim, nadam se da ti ne smeta, ja sam pozvala mamu da sjedne s nama, da te bolje upozna. Ne, ja volim skepticima otvarati nove vidike, jer, vidiš, religije su sve suštinski iste. Da. Ali duhovnost je nešto sasvim drugo. Istina o nama samima sve nas mijenja iz temelja. Ja, to sam sad ovako. Ja nisam... Ne baš val, bar... Ne znam. Ne znam. Stvarno. Pogledaj tu čupu. A tek brada. Pa kaj to ni kriminalno? Nemojte tak, šefe. 70-ih smo svi ovak zgledali. Ivek, nemoj me podsjećati na mračno doba frizeraja. A u jednu ruku, drago mi je da je Cici na deložaciji u Sisku. Njoj bi se ovaj prdavi čupavac mogli dopasti. Nikad nemam razmil žene. Kaj pametnija izabere veću budalu. Dobro, ali ovo ipak valjda ima neke kvalitete. Čim se Sanjici dopada? Kaj god. Moj mama, smiri se, pa nije smak svijeta još. Kak nije? Ode Sanja s vuhodlakom u Istru. Možda je on ispod zapravo samo čovjek, ne? Mislim, kad bi se ošišalo, brijal. Opral. Čekaj malo. On ne pije alkohol, ne jede šećer, ne jede meso. Ko zna da li radi ono? Ne jede kruh. Čekaj, stanite, mislim... To je onda stvarno zabrinjavajuće. Pa da. Ne, ali fakat je čudno. Ti si nju do sad uvijek uspjela urazumjeti. U čem je sad problem? Pa nemam pojma, kao da je hipnotizirana. Možda Sanja samo misli da je zaljubljena. Mislim, pa ipak je to vaša Sanjica, ne? Joj, fakat, možda ona uopće nije zaljubljena, nego tebe pokušava izluditi da joj daš duži godišnji. Pusti vi mene da ja to ispitam. Kome da pogledalo, a? Evo za čaj. Hvala, ali... Kesica je vaša, moja je vruća voda, jel? Neka, ajde. To je na moj račun. To je dobro. Za tvoju karmu. Pusti moju karmu. Nije dobro za moju Bertiju. To si ti. Znaš li ti koja je esencija tog tvog visokokaloričnog obroka? Kako ne? Kulen. Do prekiče si kulen jela ko kokice. Kume, daj pojače, nisam čujem. Evo. Znaš li ti kako muče ta jadna životinjica? Ma ne, ja sam stari. I uopće mi ne zanima. Zanima me samo krajnji proizvod i to da bude ukusan. Moment. Kaj? Hrvoje. Dobro, hvala na satu prirode i društva. Ljudi su zvijeri. Božica, možemo vas malo zasmetati. Ti nekak, on nikak. Zveži ga vani ispred salona. Hrvoje, ostavi nas. Hrvoje, nemiran si. Čaj? Čaj pijem samo kad sam bolesna. Još jedna od vaših zabluda. Ma, nemoj. A misliš da sam u zabludi zbog suludog izbora svoje kćeri? Da, od kud vam ta ideja da je Sanja u zabludi? Pa kad neko odluči zamijeniti normalan život i posao sa trčkaranjem po livadi, po meni on živi u zabludi.
A tako vi nas vidite. Permakultura je krvav posao. I frizeraj je, ali ga barem unovčim. Da je takvih kao ti više, ja bi bankrutirao. Ja njegujem prirodan izgled. Osjeti se. Mi živimo od rada svojih ruku. Ovo sam si sam sašio. Joj, famozno, moraš mi izvaditi kroj. A porezi, prirezi, naknade za vodu, za struju, za šume. Struju, gospođo, sami proizvodimo solarnim ćelijama. Imamo bunar, od konoplje radimo vlakna za garderobu. Sve što nam priroda da, mi joj vratimo. Priroda i mi smo jedno. Simbioza. Kak je i krapinski pračovjek, pa je sad u muzeju? Ajde, molim te, samo te vrhove da ti pošućam. Ne mogu ovo gledati, ovo mi je grozno. U našoj komuni neće ništa faliti. Pogledajte ovaj prst. Pogledajte. Da. Ako dopustite. Interesantno. Čudnovata senzacija, nije li? Je. Probamo ovo. Da. Božice, pa vi ste u grču. Da. Vi gurate svoje probleme pod tepih. Ja? Božice, vi ste puni toksina. Pa kak? Pa ni ne pušim. Ne, vi ste toksični sami po sebi. Ja? Vi morate hitno na detoksikacijsku dijetu ako želite preživjeti. Pa da. Poka. Aha. Hopa, hopa. Ovo je dobro. Zubav. Šišanje. Recimo, starim Indijancima šišanje. To je bilo sveto krđe. E, sad bi bilo dosta. Dobar dan. Ako ste došli na šišanje, na pravom ste mjestu. Ne, nismo ovdje radi sebe, nego radi vas. Ma nemojte. U vašem kvartu, Hrvoje, ja smo osjetili jako puno negativne energije, je li tako, Hrvoje? Agresiju, pa čak i tugu. E, vidite, kaj se tuge tiče, imate prav. Ja uvijek strašno patim kad nam Cici ode na humanitarne akcije. Sad je baš u azilu hrani pjeseke. Ivek, tiho! Ovo je bil normalan i fin kvart dok dotična nije otvorila svoj salon. Onda su se krenule grde stvari događat. Be, tak nekak je otprilike to bilo. Da. Higijena duha je najvažnija stvar. E, tu bi se jako složio s vama. Znate li uopće zašto se ja ne šišam? Ne. Jer je u kosi naša snaga. A tak je, imate pravo, kosi je snaga, a u očima je duša. Tako je, sjetimo se samo Samsona. Isusa, ako nisam pretenciozan... Takva je onda bila moda! Spoznaja istine je postepen proces. Ne. Prvi stupanj je da se maknete ispred mog salona. Ajmo. Hrvoje, sveta knjiga. Kaj? Hej! Hej! Daj mi ono kaj Joža inače pije. Rekla sam kaj inače pije. Pazi, jutro je. A i s obzirom na tvoje stanje, možda nije naš. Pa ja ne mogu vjerovat. Joža ti se izbrbljo. E, nije. Sve sam sam zaključio. Manci, koji ste vi muški, babe? Nego, jeste vi izabrali kuma za dijete? Mislim, nije da se namećem, nego onako. Trudna ću biti samo po duhu svetom. Ja ga naganjam okolo, a Joža ne mre. Joža ne mre? Ne, otkad ne jede meso, nije za niš. Još uvijek ne jede meso. Pa šta jede? Pa zelenu salatu. Ko krava. Ko se od salate najeo? Pa niko, u tom je problem. Nikad neću ovako otići na porodilju. Jadan moj kum. Za sve je kriv onaj guru. Kad ga ulovim, zapapriću mu puru. Puru? No
Znaš, Ganjce Bona, ali se nije rimovalo, znaš. Aha, da, da, da. Mama, jesi okej? U unisex Božici od danas je sve samo organsko. Nema više ondulacije, umetaka, klasičnog šišanja. Već sam uplatila tečaj paljenja svijećom u Maroku. Putovanja su lijek za dušu, ali prvo moraš otputovati u glavi. Otputovala sam ja do Marsa i natrag. Čak mi ni žigmund više ne ide na živce. Ti si onda na jako dobrom putu, mama. Mir sa sobom je mir sa drugima. Da. Znaš, ja sam odlučila da ću se malo pobrinuti o sebi. Zatvorit ću salon zauvijek. Čekaj, ti da zatvoriš salon? Lili će ostati trudna, ti ćeš otići. Ja ne mogu vjerovati da ja ovo slušam. Ni ja ne mogu vjerovati da ja ovo govorim. Znaš, nisam primijetila koliko sam bila željna novaca. Biznis mi je bio sve. Ali mama, pa... Sanja, do sad te nisam shvaćala, ali sad te shvaćam. Idi. Idi. Idi tamo gdje ćeš biti sretna. Mama, nisam to nikad vidjela da plaćeš. Ne plaćam, taj nuspojava detoksikacije, ne mrem si pomoć. Marti, je vreme da idem u mirovinu. Šefe, pa otkud sa to? Ustarili smo, Ivek. Nismo imali cajta to primetiti. Zato kaj Božica zatvorila. Kaj god. Morti, onaj plesnivec je bil u pravu. Samo kad nikad nisam razmišljal, kaj bom se s ovom aknedelom? Dobro, i kaj bu te sad sa sobom? Pojma nemam. Te, kume, bježiš od gurua, a? Jok, od Lili. A, čuo sam, čuo, da, da. Kaj si čuo? Pa ne, pretpostavljam da... Ako ne jedeš meso, da ne možeš ni trčat, jel? Ja da ne bim trčat, a? E, imam ja, kume, nešto što će tebe vratiti u život. Ajde, ne. Vidi je. Isuse, Bože, tako... Ubojica, makni mi nas oči. Pa nisam ubio, kupio sam. Pa šta, pa ti si bio lud za kubasicam? Otkad znam kako ih hrade, ne bi više s njima biti u izvor prostoriji. Ajde, daj. Pa čekaj, a šta kažeš na biftek? Jutro od mesara došao svježi, samo što ne muče čovjek. Kume, molim te, nemoj. A ovo? 100% vegetarijanski. O, a drži cijelu noć. Ajde. Ma daj, molim, to ne treba to meni. Ajde, ajde, šta? Ma ne. Pa stara narodna medicina. Med i orasi. Čekaj. Evo. Pa gdje nestala ova plava mala? Gospod Žigmund! Gospod Žigmund! Gospod Žigmund! Kaj ne znate čitat? Zatvoreno je! Gospod Žigmund, Lilije, hitno je! Za penzionere niš ni hitno, osim penzije i smrti. Nije riječ o meni, nego o Dragici, otvorite! Ja sam u pitanju, je. Moment. Ta-dan! Gospod Žigmund? Jezus, Marija i svi sveci, pa kaj vam se to dogodilo? Ste se fenirali mikserom? Čute, ja se jesam fenirala, ali s ovim kefama, znate, onda se to sve zapetljalo. Onda potegni sim kefu, pa potegni u tam. Sve sam si las iščupala. Kaj god, sami se fenirate. Gospod Žigmund, ja znam da vi imate slabo srce na dame. Vi ste kavalir. Božica je tako okrutna, to si nisam mislila o njoj. Neće otprti salon ni ovak delikatnoj situaciji. Pa ne znam kako da vam ja u tome pomognem, ja sam u penziji. Gospod Žigmund, ako vi ne budete otvorili salon, Božica nikad ne bi otvorila svoj salon i ja nikad ne bom otišla na porodiljski. Okej, to ne razumem, ali znam da već dugo nisam delala sa ženskim vlasima. Nemojte, kosa je kosa.
Pa vi ste profesionalac, Božica. Nikad ne bi bila Božica da joj vi niste bili mentor. Pa to je istina. Mm-hmm. Dajte, sjedite se. Sjedite se. Hvala lepa. Vidi kaj se da napraviti s tom grozotom. Hvala lepa, ja sam živom. Hvala. Joj. Vlastito dijete, moja krpa da me ovak izda. Žigmund, izađi van, znam da si tu. Zakaj ove gura žene da te brane? Kaj sam ti ja na vek kriv? Ja samo savjesno obavljam naš posao. Mušterije su iznad svega. Pa kaj nisi ti u penziji? Misliš da ćeš se izvući za rad na crno? E, varaš tak, misliš da ja sad tebe neću prijaviti? Samo daj! Ja nemam kaj skrivat za razliku od nekih! Bro, dosta! Dok se vi svađate, ovaj guru nam preuzima kvart. Uskoro budu svi za njim hodali ko zombi. Je to istina. Ja imam osjećaj da je on nas sve zacopral. Nama su uvek svi bili zavidni na dobrosusedskim odnosima u kvartu. Znate kaj, mi sad moramo udružiti snage. Sad imamo izvanjskog neprijatelja. Ne pijem alkohol. Kakav alkohol, Bona? Vitamini. Da malo okvaciš grlo, ajde, Ži. Voda je najzdravije piće i izvor života. Je, voda. Kak je to meni fascinantno, majke mi. Kako neko tako dugo može biti miran? Zato se zove meditacija. Je, meditacija. Ovaj, ti stvarno ideš u tu komunu? Da, ovaj put to je to. A neće ti biti žao svojih, mislim, kvarta, birtije i to. Kad pronađeš sebe, onda si cjelina i nemaš potrebu posjedovati. Samo dijeliš ljubav. Voliš sve. Je. To si baš pametno rekla. To ti ovako iz glave ili si negdje pročitala? Iz srca. Ajde. A, bolje od vode, je. Ajde. Znate, vegetarijanstvo nije nužno za duhovni razvoj. Gledajte, mi gajimo životinje da bi ih pojeli. I tako je karma čista. Jo, živo nas, ljubavi! Svježe ulovljeno iz dućana. Zete, ti nikad nisi bio bog zna kaj, ali sad baš loše izgledaš. Ali tak stvarno izgledaju svi koji naglo prestanu jest meso. Joj, bog sačuvaj, koba se bi mogle propasti. Da, ali Joža nam izgleda bolje. Biće njemu još bolje kad mi otjeramo onog dlakavog smraca. Čuj, ali taj ima sve više sljedbenika, ljudi su skroz poludili za njim. Ma pusti ti to, imam ja sve više i više followera na društvenim mrežama, ali stavi jednu fotku na kojoj je celulit. I bye-bye, followeri. Meni samo da mi se vrati moj život. Ma ja samo želim da mi se moj mužić vrati, pa želim na porodilni. Meni je dosta odmaranja. Niko mi nikad nije rekao da u penziji tak dosadno. Vraži čupavac i dan kad sam ga poslušao. Ali za ja hoću normalnu frizuru. Ljudi, ovaj guru nije nikak dobar za biznis. Ne. Grua, pod hitno trebamo poterati od sanjice iz naše kvarta. Jesmo svi za? Jesmo. Pa... Ljudi, ja sam gladan. O, ma da! Sanja, jesi spremna? Nikad spremnija. Evo, samo još malo. Ali, koga još čekamo? Moji sljedbenici su već ovdje. No, nema nikog od mojih. Očekivala sam da će me doći spratiti.
Ona tako krivo procjenjuje ljude. Da, možda. Samo nije mi jasno gdje su svi. Ipak ste me došli ispratit. Pa kak ne bi došli, pa ne odlazit će svaki dan u komunu. Evo malo kobasa da nas ne zaboravi. Ovo sve ono što najviše volim, hvala. Evo da ti se nađe za put. To je Tanjina najdraža piva. Čuvaj se čega tamo već ima ili nema. Izvoli, dete. Hvala vam. Hvala vam, ali u komuni nema alkohola. Nema mesa. Nema kemije i nema seksa. Čekaj, kako misliš nema seksa? Seks. Seks bi samo poremetio divne odnose među farmerima. Pogledajte samo vaš kvart. Vi se ne podnosite. Ma ko se ne podnosi? Kaj fali našem kvartu? Pa najbolje! Vi to ne vidite, ali vi ste razjedinjeni i... Hrvoje kaže disharmonični. Bravo, Hrvoje. A ti ćeš nama govoriti o zajednici, odi se bolje operi za dobrobit zajednice. Jes, Mradac. Ja ne mislim trpiti uvrede neproduhovljenih i primitivnih bića. Pardon, dečec. Tak ne govori, guru. Da. Šarlatan, zna sam. Ja vas uopće ne slušam. Ja mogu čitati knjigu. Ha. Sanja, idemo. Ti si kao stvorena za našu komunu. A ne znam, nisam baš više sigurna. Ali ja sam tvoj prijatelj. Brat, majka. Ali ne i ljubavnik. A prijatelje i obitelj već imam. I ne treba mi netko ko će me odvojiti od svih koje volim. Hrvoje, idemo. Bravo! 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 Vidim da ti benzija smekšala. Mene? Oštri sam od najoštrije britve. Ja se toplo nadam. Jel kad krenem s novom akcijom, ne bi ti htjela nositi na duši? Vidljivo koji salon bude pun, a koji prazan. Ja znam, a sad uči kak se radi biznis. Dragica, idemo u moj salon. Kaj got! Idemo! Ivek, odi deli britvama, oh, gralca! Već idem. Dobar dan. Kako sam gledan, mogli bi maznat cijelo janje. Bio je ja jučer, kod onog svog zeme gore na šalati, znaš. Joj, kakva janjetina, topi se ustima kod čokolada. Čekaj, išliš bez mene? A šta ću? Moram jest, a ti nisi jeo meso, a? Fakat, ne mogu vjerovat da si išao bez mene, a? A, kume, šta se mora, nije teško. Ma, ja, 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 ja. A ti drhtavi. Sam nisu otišao s onim guruom, ha? Nisam imao za bus. Daj, uzmi stolicu, sedi se, ajde. Jo, ja da ne bi, ajde, dođi s nama za mezi. Ajmo, ajmo. Ajde, ajde. Još pivu? Može. Ne može, ja šta da može, vidim. Ajde, uzmi mesa. Ne, ja ću sira. Ajde, sir se jedno, sam uzmi mesa, ajde, ajde. Ajde se, stico. Ajde, sandvič s mesom i mesom. Ajde, živio. Mo. Ajde, ajde. Živio, kuba. Živio. Na jezik malo.